život je meteorologija, a strast su je uragani. Jeste pročitali taj naslov o vama? A znate zašto? Zato što su ti uragani zaista možda i najjači procesi koje imamo na planeti uz tornada. Tata je jednom rekao, to su možda bile romantičnija vremena nego danas. Međutim, ja mislim da je danas svako negde opet neki pritajeni romantik, samo što tada je bilo da se priča o tome, danas se ne priča. Tabloid. Nedelja, 2 popodne. RTV 1.